I ono najvažnije, kada smo se pripremali za ovaj razgovor, pomenuli smo i tu novinu, ono što je možda studentima važno, a njihovim roditeljima još važnije, to je cena školarine. Pa dakle, mi smo prošle nedelje imali sednicu nastavnog veća i zaista su svi nastavnici bili saglasni da smanjimo cenu školarine, koja sada iznosi 47.000. Međutim, moram da naglasim da smo mi prošle godine takođe smanjili ukupnu cenu na taj način što overu semestra studenti nisu plaćali, dakle to je nekih 5.000 na godišnjem nivou. To sve pokazuje da smo vrlo svesni ovog ekonomskog trenutka, da znamo koliko je sada, nažalost, školovanje težak materijalni čin za roditelje i, kažem, bili smo saglasni da smanjimo cenu školarine, jednoglasno su nastavnici to izglasali i ja se nadam da će to biti još jedan od razloga da budući studenti biraju upravo našu školu, jer to jeste pokazatelj da se mi ne bavimo studentima, da nama studenti u stvari nisu broj indeksa, nego su to mladi ljudi sa imenom, sa prezimenom, sa određenom pozicijom i, nažalost, svi su oni u teškoj materijalnoj situaciji.